Pazi sledeći primjer. U svim normalnim državama se porez obračunava godišnje. U Srbiji nakon 30 dana od uplate. Ti za svaku uplatu koju primiš u roku od 30 dana moraš da izračunaš pored i da odeš da uplatiš za tu uplatu. Što znači, ako si ti prodavac koji nešto prodaje na internetu i ima dnevno 50 do 100 prodaja, ti ćeš mesečno imati 3 do 8.000 popunjenih obrazaca za porez. Da li je to istina? Jeste istina, znači 30 dana posebno svaka uplata. Opet sad tražite kao izmenu da se to radi jednomesečno, na primjer. Pošto, to smo već ustanovili. Ko je taj u poreskoj upravi koji je gledao taj zakon i potpisao i rekao je ovo je odlična stvar, ovo je super, ovo, a smo ovo smislili, evo, ako porukovali se, ono, izljubili se, i bravo, a smo doneli zakon. Ko je taj idiot? Evo, to me zanima. Jer evo, recimo, u Americi je sličan sistem kao što se kod nas sad nameće, znači ti sam moraš da prijavljaš svoj porez. I ja sam 100% za to. Znači ti na kraju godine odeš, izlistaš sve što si zaradio, sedneš i znaš tačnu formulu po kojoj se porez računa, porez moj iznosi toliko i toliko, odeš uplatiš. Ukoliko si ti preplatio više, porez ti se prenosi na sledeću godinu, ukoliko si platio manje, stiže ti obaveštenje od države, platili ste manje toliko i toliko, morate da uplatite ostatak u roku od tog vremena. Jasno, decidno, ne boli te glava, na kraju godine znaš da te to čeka, spreman si, očekuješ, a ne kao idiot svaki 30 dana, znači u roku 30 dana na svaku uplatu, pa ja... Od uplate, znači, to je ono. Ajde, te iz države možda i mogu da razumem, jer nisu uzimali u obzir te 2016. 90% zanimanja koje danas postoje. Ni to je vjerojatno bilo pre toga, jasno, da se razumemo, ovaj član je možda bio mnogo pre toga. Jasno, samo još jedna, znači, floskula... Ko proverava te zakone? To me zanima. Znači, da li vi, knjigovođe, da li, ko gleda to i reši da postupa po tome? Zašto čega se plašim? Da je zakon bio na javnoj raspravi i bilo je, kako se zove, da su ljudi mogli da čitaju, da niko nije pisao predlog. Mm-hmm. Plus to što neko vjerojatno nije obraćao pažnju na ovo jer im je ovo bilo nebitna stvar. A, generalno, vjerojatno se neko vodio računicom jer je ovdje sve na nekom mesečnom nivou. Tako je kako je. I sad treba mnogo da se promeni sistem. Zašto su stavili 30 dana, a ne jednomesečno? Nemam pojma, iskreno. Ali vrlo vjerojatno je zakon bio na javnoj raspravi, tako kao za ove kriptovalute, niko se nije javio. To je što se zezali tamo, nije bilo pola na skupštini, imali su ono slušalice, neki su spavali i... Pazi, ja ne računam na skupštinu, da se razumemo. Koliko god oni trebaju to da rade, znači ja imam jako malo očekivanja od države. A, znači, vrlo vjerojatno je bio i na javnoj raspravi. Prvo u skupštini pitanje sad kako je bilo glasanje, nije, da li neko gledao, to nije. Da li je prvo bio neko iz materije? Znaš, jer ako u skupštini ima neko ko se bavi poljoprivredom, znači, on ne zna. Znači ja političarima ne zameram. Znaš. Oni se time ne bave, njih boli uvo, njih plaća država, oni žive od glasa, ne žive, oni od posla. Mene brine, znači, neko ko je to video i bilo mu je jasno da ima da se pati cele godine. Ali ako moguće neko da nije mogao, da, moguće da nije prvo mogao da predvidi da će sve da ide u ovom smislu. To je možda bila, znaš, ta odredba je možda stajala, boga pite od kada, znaš, pre 2016. S druge strane, možda bude ono, a čekaj, moraju oni da budu zavisni od nas, a ne mi od njih, znaš. To postoji ovde, koliko god, znaš, ono, ne znam, mislim, imaš one apsurde, ono, vadiš izvod iz mačje knjige rođenih. Pa čovječe, ja sam jednom rođen. Ja nemam, to ne može mi se promeni, znaš kao. Te strane, znaš kao, mislim, šta može mi se desi? Čovječe, ono, okej, ne znam, uradiš neku promenu kod sebe, promena pola, šta god, jednom prijaviš i posle toga, kad dobiješ taj dokument, nema više, znaš, s te strane. Okej, te kao stvari su sređene, znaš, druge strane, pre par godina, da vidim samo koliko je bila neispovezivana država međusobno, pa to je strašno. Znači, to ono, generalno država komunicira često puta međusobno poštom, živom poštom, znači kurir odnese ovako između dve zgrade, odavde odnese ovde živu poštu. Tako je fakultet komunicirao sa mnom, pa je pošta štrajkovala, pa sam poziv na uručenje diplome dobio mjesec dana nakon datuma uručenja diplome. Tako da, jednu stvar, kad si rekao sad, dobro su se spomenuli pošte, vidiš, recimo ovako, u zakonu o poreskom postupku primio ili ne primio rešenje od poreske uprave, smatrati se uručenim u roku od 15 dana. Tako da ako pošta štrajkuje, oni pošalju, ti se slikaš. Znači pošta ti, znači, ne donese na vreme, istekne taj rok je, i gotov si. Da. I vidi, rešenje, ako si imao neki rok za žalbu, istekao ti rok za žalbu. Ti je nisi primio. I to stoji u zakonu. E sad, otvorena je jedna super opcija, opet nije dovršena do kraja, ne znam zašto.
Znači ti kad recimo si kao preduzetnik ili čak to možeš i kao fizičko lice, postoji nešto što se zove elektronsko sanduče. I to je fenomenalna opcija, loša strana i nadam se da će da isprave, je to što ti moraš ručno da proveravaš tu elektronsko sanduče jer ti ne stiže obaveštenje na mail ili na bilo što drugo. Ne znam zašto, ali opet s druge strane ja sam presrećen da su napokon neka rešenja dodeljena tako elektronski, pa bez obzira što sad je kao tako ono, poluautomatski, jer ti moraš svaki dan da uđeš da vidiš da li ti nešto nije slučajno stiglo. Bolje i to nego da čekaš poštara pa da zavisiš od njega šta će se desiti. Znaš, sa te strane. Jer može se desiti, nije našao na adresi, mrzelo ga je, hteo je, nije. Znaš, po meni ljudski faktor u takvim stvarima može mnogo da utiče. Znači, nema potrebe uključivanja ljudskog faktora tu. A eto, jedan od predloga, kao ovo što sam rekao za paušalce, je da se traži to da ako ovo mora se obračuna kao fizičko lice, da se ne obračuna 30 dana od uplate, nego da idu zbirno mesečno uplate, pa ti ako primiš milion uplata, saberi koliko si ih imao tog meseca pa predaj. Što bi radio, što ti kažeš, ono, treba da uradiš 1000 prijava za svaki put po 10 dolara. Suludo, suludo. Absolut. Mislim, ja da sam lično prodavao nešto, aplikaciju, proizvod, neki bilo šta, iskreno mi ne bi padalo na pamet da idem i da odvajam nedelju, dve, tri, pet dana svog i još nečijeg vremena nekog koga ću oplatim za to da to radim. Pa iskreno bi me bolelo uvo. Jeste, jeste, to je apsurd.